Milana Ćeranić, nismo je uspeli uhvatiti tokom snimanja Nemanjinog spota, odnosno snimanja novog spota. Dovoljno trudili, tome jeste plan. Nije tačno, nego si se ti dobro sakrila. Nisam se dobro sakrila, ja sam došla i odmah sam izašla na ulicu, to ste svi videli i niste se dovoljno potrudili da priđete. Ne znam zašto je ljude strah da priđu meni, ja ne uvijem majke. Evo, ja sam ti prišao i boga me pomalo je trema, znaš. Jel da? Moraš da priznaš, znala sam da ću morati da priznaš. To je zbog tog hita 20. Gazim, dobro mi je sasvim. A da. Pa hvala ti puno na toj reči hit. Ja se nadam, mislim, u suštini uverila sam se u mnogome da je zaista postala veliki hit 20. Gazim, na moju sreću i zadovoljstvo na nesreću isto mnogih. Reci mi, ljubavna sapunica, Nemanja i ti, nešto što interesuje javnost bukvalno od farbe. Je li ima to neki epilog? Zaista mislim da je više dosadno komentarisati to. Nemanja i ja više nismo zajedno. Šta više, prekinuli smo skoro totalno kontakt da bi se rešile, da bi se iščistila sva osjećanja. Možda za par meseci, godinu, 2, 3 postanemo prijatelji, zaista ne znam šta može sutra da se desi, ali stvarno nismo zajedno više. Ok, Nemanja mi je rekao hvala Grandu što me se odrekao. Šta kažeš ti? Ja ne kažem ništa. Hvala mami i tati što su me napravili. Saradnja sa Grand produkcijom. Šta? Saradnja sa Grand produkcijom, ima je, nema je. Je li dobro što je nema? Za sada nema nikakve saradnje sa Grand produkcijom, kao što i vidite i čujete i šta je. Za sada nema još uvijek ništa. Nalazimo se u Obrenovcu, gradu Milana Stankovića, iz iste ste edicije Zvezda Granda, je li tako? Nismo, on je iz Nemanjine edicije, ja sam generacija posle. Ali pretpostavljam, možda si se čula sa Milanom. Da, pa kada se sve to izdešavalo, mi smo se viđali, to je greota izgubiti takvog momka. Jako je interesantno što je autentičan i što prosto ne postoji osoba koja ga je videla jednom u životu da ga nije zapamtila i nadprosečno inteligentan dečko, što je meni jako fascinantno jer jako poštujem i volim inteligentne ljude. Džus, imaš duet sa Džusom? Džus, bikini. Imam duet sa Džusom, to je faktički njegov duet, jednog dana to tako mu je došlo u glavu da mene slučajno pozove, kaže treba mi mlada i lepa. Kažem dobro, za ovo mlada mogu da se složim, za ovo lepa nisam kompetentna da pričam. I onda smo se nekako na 3-4 dogovorili da snimamo duet i to je na brzaka se sve istimalo i zato smo malo zakasnili možda sa izdavanjem, jer je prava letnja pesmica, mi smo negde, ja mislim, u julu izbacili. Tako nešto, mada s obzirom na to kada je izbačena i zašta je namenjena, postala je hit, onako hitić prave letnje. Kabriolet? Gazila si 20. Kad izbacim 3 albuma da me pitaš da za pesmu po pesmu. Znaš kako sam skoro izjavila, pošto kad sam otišla kod mog kompozitora s kojim sarađujem i koji će biti, čije će se pesme naći na mom CD-u, većina. Kod Damira ja kažem, znaš šta Damire, možda ja sam luda, ali ja želim da svaka pesma na mom CD-u bude hit. On kaže, pa ti nisi normalna, ja kažem, pa znam. Zato to i hoću. Neka CD izbacim i za 5 godina, ali želim da idem ka tome, nebitno je, nikad se ne zna, možda baš pesma za koju očekujemo da će biti hit, ne bude baš ta. A možda za onu za koju ne očekujemo bude baš hit. Tako da vidjet ćemo što će se desiti. Ja idem ka tome da svaka pesma bude hit, pa kako bude bilo, bit će. Kako si krenula, 5 miliona pregleda, 20. 5 miliona, da, samo na jednom snimku, podvuci to, molim te. Pošto ostali govore kroz sve, saberu sve snimke, a kad se saberu svi moji snimci, ja mislim da ima oko 8 miliona, tako nešto. Šta li bi ti rekla Jelena Karleuša? Šta li bi mi rekla? Pa verovatno bi mi rekla mala svaka čast. Zato što smatram da ona niti ima potrebu, niti je sujetna osoba. Ona samo govori ono što misli. I mislim da bi trebalo svako tako da radi, jer bi onda zaista ljudi znali koga vole i šta vole, a ne da se razočaraju posle momenta kada upoznaju to. Ceca ili Jelena Karleuša? I jedna i druga. Tvoj najveći porok? Moj najveći porok, cigarete. Znam, uhvatili smo se s njim. Da, cigarete, definitivno. I nijedan više ne postoji. Dobro mi je sasvim